u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jači smo za let. Leti s nama. Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje, Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada, Wings, ta magija Wings, maštaj i ti ako znaš, sa nama je tako lako, ti samo reci Wings. Pixiji su uspeli da odbiju napad Trix i uništili su Valtorovo sklonište u Gloomywood šumi. Ali čarobnjak je spreman za novi napad. Tajna crvenog tornja. Antisunčane čini. U redu, mogu ovo da sredim. Okej, da vidimo što misliš o ovome. Zvučni kavez! Wow, to uspeva. Treba mi pauza. Za ovo sam iskoristila svu moć. Bože, šta se ovdje dešava? Zašto se borite? Ne brini, Lokit, ne borimo se stvarno. Da, pošto smo Valtor i ja dobili moć iz Zmajeve vatre, mislili smo, ako možemo da pobedimo moje moći, možemo i njegove. Eto, o tome se radi. Flora, red je na tebe. U redu, da počnem. Izvini, dušo. Lejla, tradicija Androsa nalaže da roditelji biraju supružnika svojoj deci. Znam, ali briga me za tradiciju. Uostalom, suviše sam mlada za brak. Kad dođe vreme, izabraću muža. Nabu je divan mladić, Lejla. I udaću se iz ljubavi i strasti i... Našla sam! Znam kako da pobedimo Zmajevu vatru. Izvini, mama, žurim. Ova knjiga govori o nastanku univerzuma. Kada je stvorena velika Zmajeva vatra, stvorena je i druga, suprotna moć. Ona se nalazi u vodenim zvezdama i one... Čekaj, Tekna. Vodene zvezde više ne postoje. Ne u ovoj dimenziji. A gde onda? Pa, pošto su suprotstavljene, Zmajeva vatra i vodene zvezde nisu mogli da se nalaze u istoj dimenziji, a da ne stvore haos, da potpuno poremete balans. I tako su drevni čarobnjaci sakupili vodene zvezde i zatvorili ih u drugu dimenziju. Znamo li gde su? Da, u Zlatnom kraljevstvu. Dobro, a gde je to? Portal za Zlatno kraljevstvo se nalazi na dnu crvenog tornja. Jao, to je u Velmis šumi iza planina Barijer. To je opasno mesto. Ovo je baš čudno. A šta to?
navigacioni prenosnik ne radi. Verovatno je pokvaren. Ima još jedan rezervni u magazinu, Timi. A ako nije pokvaren, šta onda? Pa, ako nije pokvaren, onda je nešto zastrašujuće, pošto pokazuje da ispred nas nema ničega. Na mestu gde se nalazi Veil Mist šuma, sada je praznina. Ničega? Da, po ovome pokazuje da ako nastavimo u ovom pravcu, odletet ćemo pravo do ivice sveta. Ima li nekog? Ti! Imam te! Pričaj! To je moje stopalo! U redu sada. Ruke u vis. Lejla, ne zaboravi, molim te. Ili ću te razneti svojom energijom. Samo sam hteo, molim te. U redu. A sada ustani. Znaš šta? Prošli put kad smo se sreli nismo se zvanično upoznali. Ja sam Ofir. Okreni se i hodaj polako. Okej. To je samo kvar, Timi. Pa ne znam baš. Možda je bolje da sletimo na barijer planine i da odatle idemo pešice za svaki slučaj. Šta misliš? Vidite što sam ja našla. Šta, opet ti? Izvoli, Timi. Mogu da objasnim? Bolje bi ti bilo. I to brzo. Znate, hteo sam u Veil Mist šumi da treniram čini i nevidljivosti protiv čudovišta, ali zbog svega toga što se dogodilo sa Valtorom nisam našao prevoz. I eto me ovde. Laže! Ne lažem. Okej, ušunjao sam se malo pre vas. Ne mogu da verujem. A kako si znao kuda idemo? Pa, čuo sam vas u Alfiji i... Laži! Hej, nismo sigurni u to. Flora, zar se ne sećaš? Zbog njega je Valtor pobegao sa Agator kutijom. Vidi, još jedan heroj. Pusti ga, Valtore! O ne! Dajte mi kutiju i Trix. I pustit ću ga. Da, u potpunosti se slažem sa Tehnom. Pišem mu na čelu da je špijun. Ne smemo da mu verujemo. Društvo, ne bih da vas prekidam, ali uskoro ćemo biti na drugoj strani planine. Pa ako želite da pošaljete neke poruke, mislim da je sada pravi trenutak. Da li smo odlučili šta ćemo da radimo sa ovim tipom? Da, odvešću ga u ćeliju. Njuza, stavimo lisice. Tu su odmah pored tebe. To bi trebalo da ga spreči da koristi magiju. Neće biti potrebno. Ipak je bolje da se osiguramo. Slažem se. Hej, Helio, to sam ja. Nadam se da je sve u redu. Samo da te pozdravimo pre nego što stignemo na drugu stranu planine. Pozdravite ga. Ćao, Helio. Ćao, druže. Hej! Ćao, Helio! Ćao! Pa, vidimo se kada se vratim. Ćao. Hajde! O-o. Šta? O-o. Upravo sam instalirao novi navigacioni prenosnik. I? Očitavanja su identična. I ako je verovati ovome, izgleda da ćemo za 5 minuta preleteti ivicu sveta. Nisam špijun, ja sam jedan od dobrih. Timi, aktiviraj ćeliju. Slušaj, ako... Hej, ostani tu! Mora da se šališ. Timi, deaktiviraj! Hej, Lejla, mislim da moraš da pritisneš dugme na interkomu. Ne mogu da pričam sa Timijem zato što ne mogu da dohvatim dugme na interkomu. Pa onda izgleda da smo ovde zarobljeni zajedno. A pošto smo već zaglavljeni, možemo da razgovaramo i bolje se upoznamo. Okej, kakvu muziku voliš? Slušaš li bend Nove Talase? Gledao sam ih u Amfos Areni na Androsu. Bilo je super. Ljubavi znaci sa neba. Ta-na-na. Bila sam tamo. Stvarno si bila? Da. I zvuci strasti, znaci sa neba. Pogodio si, to je moja omiljena pesma.
I moja, pogotovo onaj deo, niko ne donosi odluke u moje ime. Taj deo je mnogo dobar. Da, u potpunosti. Hej, jel ti to bacaš čini šarma na mene ili tako nešto? Ne, samo sam prirodan. Pa prestani. A sada mi reci, šta si radio na Androsu? Ostani ovde. Držite se, padamo! Radim sve da uspostavim kontrolu, Timi, ali... Jesi li video doručak koji su nam poslužili ovog jutra? Ššš! Hej, šta ti je to? Poruka od Flore i ostalih. Ćao! Ćao, Hilio! Lepo od njih. Vrati nazad! Zašto? Pogledaj ovo, vidi! Ko je taj tip? I zašto Musa hoće da ga poljubi? Dobro pitanje. Ne znam, možda je samo... Ribene? Uh-oh. Ovim putem idemo! Lokit, jesi li sigurna? Da, Stella, mi osjećamo te stvari. To je Darko i Pixie posjeduju, veruj nam. Da, dobro je što ste nas poveli, jer da niste, ne biste mogli. Šta je to? Skaj! Divno! Sredimo ga! Wings Enchantix! Skini mi lisice, mogu da pomognem? A ne, nema šanse. Spasio si me. Lepo sam ti rekao, ja sam jedan od dobrih momaka. Okej, Muso, izdrži još malo.
Krenite da zbunite monstruma! Povratak prirodi! Znači, ti si sve vreme mogao da se oslobodiš, ali nisi. Pa, ti si mi tako rekla. Lejla! Šta tu radiš? Znaš šta, mislim da je ipak bolje da mi vratiš te lisice. Tvoji prijatelji imaju važnije stvari nego da brinu da li mogu da mi veruju ili ne, Lejla. Lejla! Bloom, ovde sam! Ovo nema smisla. Popravio sam desno krilo, sve sam pravilno spojio, sve je u redu, ali nikako nema energije. Šta je to tamo? Okej, ko je tamo? Opusti se, štreberu. Rivene! U redu, ko je taj tip? Šta misliš? Koji tip? Misliš Ofir? Sa ostalima je u šumi. Ej, čekaj, Rivene. Ne možeš ići sam. Samo Pixiji se mogu snaći. Pif! Idemo. Aha. Mi moramo da stanemo. Dalje ne možemo da idemo. Zašto? Opasno je prići crvenom tornju. Ali mislila sam da se ne plašite opasnosti. Ovo je druga vrsta opasnosti, razumeš? A pored toga, moramo da odemo u Pixi selo. Stoga, Blue! Ne brini, Lokit. Vidimo se uskoro, obećavam. Ali moraš da shvatiš. Moramo da zaustavimo Valtora i pobedimo ga. A kad završimo, vi ćete se vratiti na Alfiju i bit ćemo ponovo zajedno. U redu, krenite za mnom, svi u kolonu. Uradimo to. Pa, gde je sad taj portal? Ja mislim da je ovo to. Hajde, otvori ga. Hej, društvo, ovdje nešto piše. Pa, šta piše? Sky! Gore, pogledajte.
Mislim da je vreme da skinemo ovo. Molim te. Morfix! Sur! Jesi li dobro? Dole! Mjuza? Spusti je! Treba joj pomoć. Neću ponavljati. Spusti moju devojku sad!